Večeras je bilo veselo ispred gradske kuće u centru Niša. Dočekali smo naše najuspešnije olimpijce, a na balkonu su zasijala najsjajnija odličija iz Rija. Našem najmlađem predstavniku, a ujedno i zlatnom 22-godišnjem Savi Ranđeloviću, drag je i onaj doček u Beogradu, ali ovaj je drugačiji. Svaki je poseban za sebe. Ona je poseban zato što je bilo previše ljudi stvarno i što smo svi nekako bili tu, ta ekipa koja je bila stvarno neverovatna. Svi smo bili kao jedan tamo, družili se. A ovo je poseban zato što sam u svom gradu dočekan, to jest dočekani, i stvarno je velika stvar to što je grad učinio da ljudi dođu i podele ovu sreću s nama. Srebrna košarkaška čigra Stefan Jović ponosan je na svoj zavičaj i kaže da ovaj doček nikada neće zaboraviti. Nismo zaboravili ni našeg brzohodača Nenada Filipovića, koji je takođe osvetlao obraz niškog sporta i dostojno nas predstavlja u Brazilu. Ni on ne krije zadovoljstvo i puno srce zbog ovakvog dočeka. Ovo je jedan fenomenalan osjećaj. Mislim da ovo je jedna prava satisfakcija za sam naš trud, za sam naše zalaganje koje smo imali u Riju, da dođe veliki broj ljudi, da nas pozdravi, da nam iskreno čestite za svo naše zalaganje koje smo ostavili tamo na olimpijskim igrama. Na balkonu su se pored naših sportista našli i naši srednjoškolci, najuspešniji učesnici brojnih međunarodnih takmičenja i olimpijada znanja. Naši najuspešniji mladi ljudi zajedno su otpevali i srpsku himnu.